te pičke i da se svađate za Anu, za Minu, za Saru, za Sanju. To pitaj ga, bre. To ga pitaj, a ne da praviš ljubomore scene za Anu. Če ti neko dane? Pa znaš ti šta bi mu ja rekla? Pa evo ti otvori vrata, idi bre u pičku materinu, bre. To sam mu ja i rekla. Morim, ti mu rekla. Šta, ja sam mu branila da bude sa nekim. Zašto praviš scene onda stalno? Zašto praviš ljubomore scene? Pa dobro, mogu da zamerim nešto. Ne, možda. A nisam mu ja rekla. Evo, izvolite, na, izađi napad. Evo ti. Oči ko dane? Evo ti. Izlazi bre, mrš u pičku materinu, još bi mu danila šamarču. Ko bi sad te ne vidi bre, pička ti materin?